Zdravo i dobrodošli nazad na novi Uradi sam projekat. Moje ime je Filip i danas pravimo bioskopsku stolicu od jedne palete. Kao i uvek sve materijale i alate koji su ti potrebni pronaći ćeš ispod u uputstvu za izradu. I odmah počinjemo tako što ćemo iseći paletu, a zatim ćemo koristiti uranjajuću testeru. Zatim isečeš ponovo sa uranjajućom testerom na uzglavlju, podnožju i na veznoj gredi duž duge ivice pod uglom od 45 stepeni. Da bi presikao zaglavljenu dasku, najbolje je da uzmeš ubodnu testeru i postaviš njenu stopu na 45 stepeni. Zatim uzimamo obeležene delove i skraćujemo ih na pravu dužinu pomoću kružne testere sa kliznim mehanizmom, pre nego što skratimo ostale grede. A sada sledi sastavljanje. Počni tako što ćeš najdužu od pripremljenih letvi pričvrstiti za zadnju ivicu sedišta. Naslon se postavlja na drvenu gredu i pričvršćuje vicima. Ali kao što ovde vidiš, prednji deo mora još malo da se spusti i zato ćemo zadnje 3 letvice još malo zaseći. Naslon je montiran i sada nedostaju još nasloni za ruke, oslonac za noge i naslon za glavu. Preostale trouglaste lajsne savršeno odgovaraju kao nastavak naslona za leđa. I to ću kratko obraditi japanskom testerom. Tako je sedište za sada završeno. Sada mogu da montiram točkiće odozdo. A sada sledi probno sedenje. Dakle, za maksimalan komfor nedostaju još samo jastuci. Upravo tako udobno sam to i zamišljao i filmsko veče može da počne. Napiši mi u komentarima koji je tvoj omiljeni film i samo nastavi dalje. Možeš to!